Novinarima širom Ekvadora poslednjih dana stižu pisma sa eksplozivnim napravama. Lenin Artijeda, jedan je od voditelja koji je povređen pošto je otvorio pošiljku u kojoj je bila USB memorija, uključio ju je u redakcijski kompjuter i onda je došlo do eksplozije. Odeljenje državnog tužioca Ekvadora pokrenulo je istragu. Kome smeta sedma sila, da li su novinari na meti terorista ili kriminalnih bandi i narkobosova i koliko se Ekvador koristi kao ruta za šverc kokaina iz Perua, Kolumbije i da li ta droga stiže i do Evrope, na kraju i do Srbije. O tome ovog jutra razgovaram sa profesorom doktorom Miroslavom Bjegovićem, stručnjakom za bezbednost i Milošem Lazićem, novinarom portala Nova. Oni su moji gosti. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. I pokrenulo je istragu odeljenje državnog tužioca i kako prenose mediji, na ove pošiljke se gleda kao na teroristički akt. I sad, kada uzmemo ovo što se desilo, da li su novinari na meti terorista ili mafije i narkobosova? U ovom konkretnom slučaju ja bih pre rekao da je to narkokartel neki umešan, jer da bi bio teroristički napad, neko bi morao da preuzme odgovornost. Nisam primetio da se u medijima bilo koja grupa teroristička oglasila tim povodom, tako da bih ja pre rekao da je to poruka novinarima od nekog narkokartela, nego da je to teroristički napad. Šta kažete vi, profesor? Pa, slažem se ovo što je rekao kolega. Ovo je samo jedna vrsta možda upozorenja ili opomene onima koji negde, po njihovom mišljenju, njima staju na put, to jest mnogo pričaju ili govore o nezakonitim radnjama, upravo narkomafije, koja je poprilično poznata sa tog prostora, a taj prostor mi popularno nazivamo carstvo zla. To carstvo zla upravo čine zemlje Kolumbije, Bolivije, Perua, Brazila, Ekvadora i Venecuele, gde su najveće plantaže i uzgajališta indijske konoplje, koke, i gde se fabrikacijom dobiva kokain, heroin i hašiš. Upravo kolumbijska narkomafija pokriva 80% tog posla širom Evrope, to jest širom sveta. Oni koji su se možda bavili s tom problematikom, a to je upravo negde sedma sila, to jest novinari koji su, da kažem, uključeni... Šta je ovo poruka? Ne bavite se više. Pa u smislu da se mnogo ne priča o njihovim nezakonitim radnjama, o njihovim poslovima, da se ne ukazuje, jer novinari ipak dođu poprilično, naročito onaj deo istraživačkog novinarstva, do određenih vrsta podataka i iznose to u javnost, a naravno da to negde smeta onima koji se bave sa tim prljavim narkoposlom. I kažem, ovo su doslovno, možemo i tumačiti upozorenjima, da jednostavno tako više ne čine. Znači, oni koji su to poslali nisu imali strogo nameru da ih liše života, jer vjerojatno bi to uradili na drugi način ili drugim putem. Ovo je upozorenje i to direktno od narkomafije, znači nema veze sa terorističkim ćelijama i, da kažem, sa terorizmom. E, dobro. I poslali su im poruku. Evo, čuli smo delimično... Glasno i jasno. Glasno i jasno kakva im je poruka poslata ovim eksplozivnim napravama. Ali kakva je situacija inače na ovom području? Ako se ne varam, prošle godine u obračunu, je li to bio Meksiko, jeste, bilo je mnogo ubijenih naših kolega kad su bili obračuni tih kartela. Meksiko je jedan od najrizičnijih država za bavljenje novinarstva. Da. Tamo redovno ubijaju novinara. Čak i izašlo i na toj zvaničnoj listi da je tamo najviše novinara stradalo tokom cele godine. Da, tako da, mislim, to nasilje se preliva. Mi vidimo i kod nas ovo najviše se ubijaju upravo zbog kokaina, oko prelosti nad trgovinom kokainom. A problem sa Ekvadorom je, tamo je proglašeno vanredno stanje čak u nekim državama i on se nalazi između Perua, koji je jedan od najvećih proizvođača, između Kolumbije, koji isto ima najveći distributeri, tu je Ekvador, i Ekvador ima veliku luku koja se zove Guayaquil i preko koje ide velika količina, ogromna luka, jedna od najvećih u Južnoj Americi. Preko nje ide transport banana i transport kokaina, između ostalog.
I direktno smo i mi vezani, Balkan i balkanski karteli, Darko Šarić konkretno je vezan za Ekvador. U Ekvadoru je ubijeno nekoliko ljudi sa ovih prostora koji se tamo nisu bavili uvozom i izvozom banana. Tako da smo i mi direktno povezani, a ovo je tačno, slažem se da je ovo čisto opomena, može eventualno da otkine prst ili da oslepi, ali ne može da ubije, ali to je opomena, pri tome to je USB, plastični eksploziv, pretpostavljam, onako lepo se montira i može da se pošlje bilo kome kampanja terora i upozorenje novinarima da ne čačkaju mnogo oko toga ko izvozi te banane punjene kokainom, preko koga to ide, da li možda neko iz vlasti ili neki korumpirani policajac ili ne znam, čovjek koji radi u Luci, omogućava to, mislim da je ovo ciljeno. Ajde, pričat ćemo i o tome ko je sve umešan, ali sad kad ste rekli na USB-u, voleo bih da nam objasnite, ako možete, kako se na USB montira eksplozivna naprava? Kako je moguće vi ubacite USB da očita i on eksplodira i raznese vam pola lica? Pretpostavljam da se tu radi... Prvenstveno moram tako da kažem o jednoj vrsti vojnog eksploziva, pa se onda nekad postavlja i pitanje... USB je sam po sebi mali. Naravno. U njega ide... Kako u to stavite još eksploziv? Da, u njega ide jedan deo plastičnog eksploziva koji se aktivira putem električne energije, to je putem struje. Ali, kažem, to je nešto prvenstveno što ima veze sa vojnim eksplozivom i onda se postavlja nekad pitanje otkud je to došlo u ruke upravo ovih organizovanih kriminalnih grupa. Hoću da kažem da to baš nema na slobodnom tržištu i da verovatno i u tom pravcu će se povesti istraga otkud su upravo ova sredstva ili u ovom slučaju, ako ih možemo nazvati eksplozivnim napravama, kako su nabavljene i kako su došle u ruke ovih organizovanih kriminalnih grupa. Poznato je ipak da na tim prostorima postoji određena vrsta saradnja kako policijskih snaga, tako vojnih, upravo sa ovim, da kažem, narko-organizovanim grupama i da to nije samo unazad godinu, dve dana, nego da to već postoji dugi niz godina, mada su nekad najveći bosovi sa tih prostora i, da kažem, pali, to jest da su završili pred licem zakona, a s druge strane i dan danas je poznato da su tamo ogromne, ogromne plantaže indijske konoplje i nemoguće je da vlast, to jest da policijske ili vojne snage ne znaju. Znači da ipak to negde da se radi uz neku prećutnu saglasnost države, a onda se postavlja pitanje ako su u ovom slučaju Sjedinjene Američke Države najveći protivnik i najveći borci upravo protiv narkomafija i narkoterorizma, zašto upravo njihove najjači bezbednosno obavešteni sistemi ne reaguju ili jednostavno negde dozvoljavaju takve radnje. Poznato je također da upravo da postoje četiri najvažnija centra za proizvodnju i distribuciju opojnih droga. Jedan sam već naveo. Prvi je onako kako ga označavaju A zona ili zlatni trougao, to je Tajland, Burma i Laos, gde se preko 50% proizvodi opijata za svetsko tržište. Zatim B zona ili zlatni polumesec, tu je Iran, Pakistan i Afganistan. Vidite, kad kažem Afganistan, tu se proizvodi heroin koji se dobija također fabrikacijom. Ali bilo je interesantno da su upravo Sjedinjene Američke Države godinama na prostoru Afganistana, to je sada nedavno, i da je ono što je interesantno, da je za vreme njihovog boravka proizvodnja heroina porasla preko 300 puta, što je jako interesantan podatak ako su upravo Sjedinjene Američke Države tu bile sa nekim drugim razlogom. Šta hoćete da nam kažete? Pa hoću da kažem da jednostavno taj posao ne može da funkcioniše i ne može da cveta ako nije pod patronatom najveći bezbednosni službi, to je najmoćniji država sveta. I mislim da to već polako postaje jasno svima, a i u određenom smislu također i borba protiv terorizma isto tako na određen način. Zašto? Jer da su zemlje koje se
suprostavljaju terorizmu, a opet ću se osvrnuti na najjače zemlje u smislu i vojno i policijski i bezbednosno, da je njihova iskrenija borba protiv te počasti, da bi to mnogo izgledalo drugačije na terenu. E, ali na terenu ispaštaju naše kolege. I nije retkost da se ovakvi slučajevi dešavaju. I sad ako uzmemo, a ima sigurno umešanosti državnih struktura i svega ostalog, upravo zbog toga što nekako kad strada neko od novinara, sve oči sveta su uprte u to mesto dešavanja i na one koji se označe kao krivci, ali isto i na one koji su trebali da im pruže zaštitu, jel, ili da omoguće da rade svoj posao. Fakat je da godinama država, ovo što smo malo pre rekli, prećutno odobrava sve ovo što se dešava. Ali može li na neki način obezbediti viši nivo bezbednosti za novinare? Pa to je nekoliko pitanja u jednom. Najviši autoritet iz Ekvadora, mislim njihov predsednik i Kovač su se oglasili, stali su zaštitu novinara, što je dobro, i pokrenuta istraga i neki rezultati su već rečene da su sve pošiljke poslate iz istog grada, da tu ima i vojne tehnologije. Jedna je detonirala, ostale su srećom nisu uspele. Znači, mora da se zaštiti, moraju da se zaštite novinare. E sad, kako to izvesti? To je složeno pitanje. Ja prvi ne bih volio da mi neki policajac bude iza leđa non stopa. Ali ako vam je to jedina opcija? Pa ne znam, to bi mi bilo jako teško, jako naporno da me policija daje zaštitu 24 časa, mislim. Mada organizovani kriminal će pribjeći nasilju na novinarima samo kao poslednjem sredstvu. Znači, evo vidite, ovde nisu htjeli da ih poubijaju, mogli su da ih poubijaju, toliki ljudi su poubijani. Pa ipak poslali su im te USB-ove da ih malo uplaše, preplaše, možda eventualno rane osakate. Nisu hteli da ih poubijaju. Znači, prvo idu sa opomenom. Organizovani kriminal prvo pokušava da potkupi, da plati. U ovom slučaju, evo, Birn je pisao o tome da su neki naše kolege odavde iz Srbije, od Šarića, dobili neki usluge, novac, automobili. Ja bih recimo lično volio da to bude istraženo, mada mislim da, nažalost, to neće biti istraženo. U slučaju da ne mogu da potkupe nekog, oni gledaju da ga zastraše. Ukoliko ne mogu da ga zastraše, onda ga ubiju. Mislim, to je jednostavna matrica, tako se dešava sa svuda. Uostalom, mi nemamo nešto mnogo prava tu da se trsimo. Mi imamo 3 ubistva novinara u Srbiji, nijedno nije pravosnažno presuđeno. Tako da, srećom, za poslednjih 20 godina niko od kolega nije ubijen. E sad, ako mi mnogo nagazimo, pa srećam, ali ako mnogo nagazimo nečije interese, možda se i to dogodi. To nije isključeno, ne možemo da isključimo. Ali ako kažemo da država prećutno gleda na svo to poslovanje, je li gleda zato što ima interes u tome ili što je nemoćna da to spreči? Pa pazite, ja, ovo kad kažete nemoćna, mislim da prosto je to nemoguće. Zašto? Jer nema te organizovane kriminalne grupe i tih pojedinaca, bez obzira, neka to može biti popriličan broj uvezanih u lancu, ali nijedna ta organizovana kriminalna grupa u bilo kojoj državi ne može da bude jača od države i od njenih bezbednosnih struktura. Ali kako ako su vam potkupljene te strukture? Pazite, naravno, onda apsolutno organizovani kriminal ne bi ni postao da nema spregu sa državnim institucijama, to je sa pojedincima na vlasti koji... Znači, hoćete mi kažete, bez obzira kakva je država, kog je uređenja, koliko je snažna ekonomski, koliko je na globalnoj političkoj sceni prisutna, nevezano za sve to, uvek je država jača od kriminalne organizacije. Apsolutno, apsolutno. Pitanje je samo koliko ta država u određenom momentu je korumpirana ili nije korumpirana. A naravno da takve države postoji, pa jedna upravo takva država jeste Kolumbija. Ne samo Kolumbija, nego ima ih tu još, da kažem, poprilično na spisku. I to je nešto što je donekle poznato. A nije Kolumbija u poslednjih 15-20 godina
aj kako to da kažem, nekako dovela u red. Figurativno se dovela u red. To je samo ona, da kažem, spoljašnja šminka. Sad je jedna od vrlo atraktivnih, ako ne i najatraktivnija turistička destinacija Južne Amerike. Pa dobro, to su inače, da kažem, prelepi predeli, krajevi, kako god i uvek su inter... Pa i sam Tajland... Pa pazite, malo pre sam naveo prva A zona gde je najveća distribucija i proizvodnja opijata. Pa sam rekao za Tajland, zar Tajland nije svima interesantna? Evo, ja sam sad bio i to mi je, ja mislim, peti put. Eto, vidite, prelepo, da. Ali nikad nisam znao taj podatak koji ste mi sad dali. Evo, vidite sad. I dozvolili su od pre par meseci legalizovan kanabis i marihuana. Imate prodavnice sad na svakom ćošku. Čak u restoranima imate menije sa... Evo, upravo i taj detalj kada ste sad spomenuli. Zamislite da je tu svuda legalizovano u svetu, u smislu da može da se koristi poput alkohola ili poput cigareta, onda apsolutno ne bi više bila ta enormna cena, ako gledate od same cene proizvodnje do onoga krajnjeg potrošača, gde cena ide i preko 300%, ne 300%, 300 do 400 puta u smislu uvećanja cene, zato što su enormne zarade. Sve ono što je zabranjeno je interesantno kriminalnim grupama da se, da kažem, bave s tim poslom, zato što su oni jako unosni i, da kažem, jako, jako isplativi. Ako gledamo ove naše prostore, također treba naglasiti da je na ovim prostorima i na prostoru Evrope upravo najorganizovanija i najjača po obrtu tog prljavog kapitala albanska narkomafija, koja drži otprilike oko 80% kompletnog evropskog tržišta. Zamislite kolike su to basnoslovne sume. Sume novca, ne kaže se slučajno u Londonu da je nekako najčistiji i najkvalitetniji upravo albanski, da li kokain ili heroin, iako su oni već vezani i za jedno i za drugo. Nekad su samo bili za heroin, a sad poprilično za kokain. I apsolutno i tamo poprilično upravo toj albanskoj narkomafiji u srcu, da kažem, Velike Britanije se negde ispada da se gleda kroz prste. I onda nije ni slučajno što su oni, da kažem, najveći i najpoznatiji lobisti u svetu, jer svoje, da kažem, ciljeve ostvaruju upravo preko tog prljavog novca. I onda opet dolazimo do nekih pojedinih država, ako pričamo o korumpiranosti. Upravo mnogi, da kažem, svetski, da kažem, zvaničnici ili predstavnici svojih zemalja padaju na tom ispitu, gde budu potkupljeni da zarad nečijih tuđih interesa koje trebaju da ostvare, prihvataju takav prljav novac koji naravno ne ide legalnim tokovima, nego ide ono što se kaže iz ruke u ruku. Ima višestruku primjenu i upotrebu taj prljavi novac, samo ga treba valjano kanalisati, može služi za mnoge stvari. Vi ste malo pre pominjali i prisustvo te droge i samih ljudi, aktera koji su se bavili time i na našim prostorima od Šarića pa dalje. Evo, ovde imamo Danas, koja je ovo novina, ovo je Blic, je li tako? Ne, ovo je Alo. Uhapšenina su dva crnogorska državljanina sa 500 kg kokaina u Urugvaju. Dakle, ljudi sa ovih prostora su veoma prisutni u toj Južnoj Americi. Evo, ne bih se složio baš da albanska mafija drži, možda ljudi, oni drže heroin, ali ne drže kokain. Zapravo srpsko-crnogorski, to je balkanski klanovi su najjači u transportu i preprodaji kokaina u Evropi, koje je postalo veće tržište. Kokaina, a heroin drže Albanci. Heroin drže Albanci, pa to je, znači, on dolazi iz Afganistana i dolazi isto i sa Dalekog Istoka, znači, jednostavno mora prođe... On je sa ovog Zlatnog polumeseca. Da, mora prođe Iran, Turska, gde oni ipak imaju bolje veze, mislim, Albanci, naravno, mislim, kulturološki i sve to. Ali naši kriminalci su glavni igrači u transportu kokaina, što se vidi po zapadnama i po imenima. Upravo to, dva Crnogorca su uhapšena sa samo 500 kg kokaina, koja je vredan samo 16 miliona evra. I problem je u tome što uvek će se naći neko... Je li ti 16 miliona vrednost same robe ili je to vrednost kad se ona posle raširi? Ja mislim da je to lokalna vrednost, mislim da bi na ulici to bilo mnogo više, zato što se to seče se jednostavno od tih 500 kg, oni će napraviti, ne znam, tonu uličnog i gde će biti mnogo više cena.
jel, cena nabavke 12 do 15 dolara, još nek toliko uloži u transport za Evropu, to su ogromne količine, jedna tona, to je milion grama, pa puta 50 evra, pa vi vidite koliko je to. Znači, to su ogromne cifre i nije ni čudo što u svim zemljama, znači u najorganizovanijem društvu će kriminal naći nekoga da potkupi, jer uvijek će biti ljudi koji hoće i neki novac preko svoje plate. Vidite, upravo u Crnoj Gori je sad pohapšeni su neki policajci za koje se ispostavilo ovaj specijalni tim, za koje se ispostavilo, sumnja se da je to u stvari specijalni tim bio ne samo MUP-a Crne Gore, nego i Kavačkog klana. Mm-hmm. Koji je zadužen za mučenje, hapšenje, likvidacije i maltretiranje ljudi iz suparničkih kriminalnih grupa. Znači, mi imamo i ovdje nekoliko sudskih postupaka u toku protiv policajaca koji su bili pripadnici službe za borbu protiv organizovanog kriminala, koji su bili onako više servis organizovanog kriminala nego služba organizovanog kriminala. Znači, uvijek će se naći čovjek koji će uzeti novac. Znači, ne mislim da baš država direktno stoji za takve stvari, ali pojedinci iz države, pojedinci iz policije, pogotovo tajnih službi, kad ako imate taj novac od droge koji je nevidljiv, vama ne može da se uđe u trag, možete da finansirate i te crne operacije, svašta nešto možete da finansirate, od predizbornih kampanja do kampanje preko interneta, do ubistava političkih protivnika, a taj novac nigde ne postoji, jer ga nema u budžetu. Tako da svaka obaveštajna služba mora da ima veze sa organizovanim kriminalom. Molim? Ali državi je potreban. Taj novac, ne vjerujem da je država kao država, ali pojedinci iz države i iz nekih državnih struktura mislim da vrlo imaju koristi od organizovanog kriminala i to nije samo naša specifičnost, to se dešava svuda u svetu i slažem se da ako država hoće da se obračuna s organizovanim kriminalom, može, kroz istoriju je to dokazano mnogo puta, da i ono, najgrđe i najorganizovanije kriminalne grupe budu razbijene s vremenom, ako država stvarno reši da i proceni da je interes razbijanja te kriminalne grupe veći od koristi koje ima od nje. To je, znači, imate Pablo Escobara u Kolumbiji koji je bio bog svoje vremeno, pa su gubili ko psa na krovu. Imate, ne znam, Al Capone u Americi. Imate Darka Šarića kod nas i u Crnoj Gori. Tako da to jednostavno, kad državni organi shvate i procene u jednom trenutku da je šteta koju trpe od droge i svega toga, i organizovanog kriminala mnogo veće od koristi. Ali da li vas to što ste gledali pa procenjivali jedno određeno vreme kad će vam ta šteta od droge biti jača i veća od interesa i dobrobiti države, pravi saučesnikom? Naravno, pa da. Pojedinci makar. Znate kada postaje problem, kada ti, prvenstveno pričamo o narko-organizovanim kriminalnim grupama, kada postanu toliko jake i moćne da misle da su čak jače i od države, e tada nastupa problem. E tada se država uključi. E tada država praktično počisti ili uradi ono što je možda trebalo i mnogo pre. Ili možda nije procenjeno. Jer znate, nekad kada se nije problem sitnih tih krijumčara u smislu hapšenja, uvek se želi doći do same glave. Onoga ko je glava, iako je to veoma teško, jer posebna struktura i hijerarhija vlada u tim narkoorganizovanim kriminalnim grupama, koja je strogo ustrojena, znači sastavljena iz određenih ćelija, ali u masu slučajeva jedna ćelija sa drugom apsolutno nema nikakve veze, niti se poznaju. Tako, ako padne jedna ćelija, ne može da priča ovoj drugoj ili da padne druga. Tako da mislim da je to jedna najsavršeniji praktično oblik organizovanja koji ima poprilično i vojne ili bezbednosne obrise. Nažalost, mnogi i u tim sistemima jesu iz bezbednosnih službi koji su nekad bili, pa su napustili, pa su otišli i pod navodnicima dali veliki doprinos organizovanju takve jedne poprilično, moramo reći, ozbiljne hijerarhijske strukture. Pa ko će to bolje da uradi nego oni? Oni znaju obe strane medalje. Oni koji su školovani, koji su negde i školovani, da kažem, pa jednostavno nisu otišli tim pravim putem, nego onim sporednim ili drugim. A kažem, mislim da je to najveće skoro zlo, ako mogu da kažem tako, 20. ili 21. veka, zato što je non-stop u porastu. Mi svakodnevno imamo širom Evrope, širom sveta, sve veći broj narkomana, znači uživaoca opijata. Samim tim, naravno da je potrebna što veća proizvodnja. Problem je određeni kada
i ono što je već i dokazano da postoji sprega između narkoorganizovanih kriminalnih grupa i terorističkih ćelija kada govorimo o narkoterorizmu, zato što upravo taj kapital finansira terorističke ćelije za određene ciljeve. I upravo zato ja više puta naglasim da mi nekad nije jasno i više puta mi nije jasno zašto onda prvenstveno Evropska unija koja ima, nažalost, problem sa terorističkim aktima u svojim državama, u svojim glavnim gradovima, drugačije ne sagledava situaciju prvenstveno na Kosovu i Metohiji gde postoje terorističke ćelije, odakle se i prostor BiH, Unsko-sanski kanton, odakle se regrutuju i odakle se regrutuju takvi pojedinci da ubijaju njihove ljude i drugo da truju njihovu decu. Mislim da su oni poprilično tog svesni, ali vidimo negde da jednostavno reakcija izostaje, to jest nema pravi adekvatnih mera. I ono što je upravo sada i Evropska unija, Evropska komisija donela odluku da takvoj jednoj takozvanoj državi da viznu liberalizaciju, znači slobodan protok, ulazak svih onih koji su... Dobro, evo, vrlo brzo ćemo i vidjeti kako će se to odraziti upravo na ovom polju o kome ste pričali, ali vi ste malo prepomenuli da ne ide u prilog onda da se legalizuje, jer upravo ako biste legalizovali određenu vrstu droge, evo recimo kod nas se posljednje vrijeme pričalo da li treba marihuanu i kanabis, je li tako? Ali pravite jednu lapsus, ne namera. Postoje termini legalizacija i dekriminalizacija. Dobro. Bitna je razlika legalizacija. To znači da ja mogu da zasadim 5 hektara indijske konoplje, marihuane i da raspoložim imam kako hoću. Dekriminalizacija znači da ja recimo u Španiji to da ja mogu određenu količinu da imam i da se toleriš. Mogu da imam tri... Recimo u Španiji ima jedan zanimljiv zakon, propis. Osoba, građanin, može da gaji 3 saksije marihuane, ali tako da se ne vide sa ulice, da ne stoje na prozoru. Što je meni vrlo zanimljivo, može da posjede ne znam koju količinu. Naravno, u Španiji ćete biti uhapšeni ako imate 100 kg marihuana. To nije za ličnu upotrebu i osudit ću vas. Ali dekriminalizacija, po meni, ja se zalažem za dekriminalizaciju, zato što to prvo donosi novac državi, oduzima novac organizovanom kriminalu, isto policija, sudstvo, ako nas je 70-80% presuda je za te smešne količine, jedan joint, dva jointa, tri jointa, umjesto da se koncentriše rad sudstva, policije, da se koncentriše na velike dilere, prave dilere, koje ljudi rade u stotinama kilograma. A vi ćete da osudite klince, da im otvorite krivični dosije, da bi zbog jednog jointa, znači 0,4 grama. Dobra, ali ima nekih, hajde sad da ne otvaram ovu temu, da li treba legalizovati ili ne, ali ima nekih iskustava... Dekriminalizovati. Ima nekih iskustava zemalja Evropske unije koje su to dozvolile, pa se smanjio i šta kažeš? Smanjio se element nasilja, smanjio se broj korisnika teških droga, njih treba posebno obratiti pažnju. Portugal je dekriminalizovao, ja mislim, sve vrste droge i nisu eksplodirali, nisu otešli u haos. Neka holandska iskustva su slična. Španija je dekriminalizovala marihuanu i većina tih država je dekriminalizovala marihuanu. Znači, to je jednostavno instrument u borbi protiv organizovanog kriminala, a to je stvar psihologije. Zabranjeno voće je uvek najslađe voće. Ako ja mogu da kupim u coffee shopu marihuanu, mene to ne interesuje. Što? I onda ljudima treba, tim klincima treba pokazati kako izgleda naduvan čovjek. Znači, hoćete da budete ovakve, kao što sad, kod nas je alkohol dozvoljen, legalan, ili tako? Nisu svi postali alkoholičari. Da, dozvoljen, iako je po svim... Nije dozvoljen, naravno, voziti automobil. Najviše zavisnika je od alkohola u Srbiji, da. Dobro, a da, jer svi smatrate da bi trebalo isto na ovakav način rešiti ovu problematiku? Od prilike, zato što jednostavno očito da se ne postižu željeni rezultati, da se sve više ulazi u problematiku, kao evo što je današnja tema, da mnogi ljudi koji apsolutno nemaju nikakvu krivicu, koji jednostavno ukazuju na te probleme, poput vaše profesije, ljudi mogu da stradaju i nažalost stradaju. Kada bi to bilo neko liberalno ili slobodno tržište, mislim da jednostavno onaj ko to želi, on bi uživao. Kao, kažem, i alkohol i cigareta, neko će reći da to nije isto, pa sad zavisi s kog ugla posmatramo. Ali očito da je to, da kažem, biznis
veliki, ogromni biznis, veliki, jako unosan, i da to očito oni veliki ne dozvoljavaju da se tako nešto desi. Neko gore ipak drži to kao sve pod kontrolom. Ogromne su cifre. Da. Evo vidite, kao što su, reći ću, kao što su Albanci stekli, prodajom droge stekli svoju nezavisnost, tako su Evropljani upravo preko te droge stekli svoju zavisnost od nje. Da. Tako da, kažem, zavisi iz kog šta ugla se gleda. Ali... Da, fino ste to formulisali. Hoću za kraj samo da vas pitam, kad smo pominjali sad klanove, šta rade Albanci, šta rade srpski i crnogorski, iz ovih oblasti, jeli, ljudi, ima li sada prisutnih naših ljudi u Ekvadoru? Kako nema, ima 100%. Ima 100% posljednjih. A gde im je glavna baza? Po pitanju te Južne Amerike. Je li dalje Kolumbija ili ih ima? Svuda ih ima. Znači, ako pogledate gde su hapšenja bila i gde su ubijani ljudi sa ovih prostora, vidite, znači, to je i Ekvador, i Brazil, i Argentina, i Uruguay, i Kolumbija, i Meksiko. Znači, povezani su sa svima. Znači, tu droga i novac ne vide nacionalnost, veru, rasu, seksualno opredeljenje. Imate saradnju naše kriminalne grupe sa meksičkim kartelima, sa kolumbijskim kartelima. A Guayaquil je ogromna luka, tako da Darko Šarić je upravo sada optužen za ubistvo svog saradnika Milovca. Naredio je njegovo ubistvo u Ekvadoru. Ubijen je izvesni Saša Spasić iz Niša, isto u Ekvadoru od 2020. godine. Nije se znalo tačno zašto, ni dan danas se ne zna zašto tačno, ali profesionalno ubistvo od njegove sobe je pronađeno 220.000 dolara u gotovini. Tako da se pretpostavlja da je tu nešto ovako. Da iz Ekvadora ne idu samo banane, nego i svašta nešto drugo. A negde se otkriju i banane i kokain ovde u komšilu? Pa banane su jedne od najčešćih mesta za skrivanje kokaina, ali tu ogromne količine idu i onda ne može da se proveri baš svaki kontejner koji prevozi. To su tone, tone, desetine, stotine, hiljade tona i ne može sve da se proveri. To bi sve to pregledao, naravno, i pretresao. Da, ali pazite, sve te rute, naravno, su opet poznate i jednostavno, ali koliko su rezultati, da kažem, pozitivni, očito onoliko koliko trebaju da budu. Jer, pazite, svi ti tovori dolaze u Genovu i Gioju, znači dve italijanske luke, odakle se dalje taj, da kažem, ta roba transportuje, kao ovo sad kad smo spomenuli bananu, pa već imamo sinonim prema Crnoj Gori, zato što je većina pošiljki upravo išla i transportovana na taj način. Ali pazite, u posljednjih, da kažem, 10 godina stvarno se ozbiljno govori o balkanskoj narkomafiji. Znači, ovo što kaže malo pre kolega, naravno da njihov posao ne prepoznaje bilo kakve razlike granice, nego u smislu koliko su odani i koliko su, da kažem, dobri u tom delu posla. Tako da negde upravo ovi prostori postaju poprilično poznati u svetskim razmerama po pitanju ovog nelegalnog prljavog posla. Dobro, hvala vam na ovom razgovoru. Nije ni malo ni sjajna tema, ali ne vidim ni da je sjajna budućnost po pitanju ovog problema.